Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal. Danas za vas pripremamo nešto fantastično, nov recept. Tačnije, danas ćemo praviti pribranac, pasulj ili gra, kako ga ko zove. Pretpostavljam da većina vas zna kako se ovo pravi, ali evo i ko ne zna, moći će da nauči nešto novo. Za današnji prebranac bit će vam potrebno 4-5 glavica luka. Ja sam ovako isekla luk na listiće. Treba će nam 2-3 šrga repe. Od začina nam treba so, biber, vegeta, crvena slatka paprika, lovorov list. I treba će nam oko pola kilograma pasulja, najbolje da je beli pasulj. Ja sam ga ostavila da prenoći u vodi jedno večer, dobro ga oprala. Sada sam ga stavila da se kuva i sad će se kuvati jedne vode. I tu vodu bacamo i ponovo sipamo vodu i nastavljamo da kuvamo naš pasulj. Dok nam se pasulj kuva i dok ta prva voda ne provri, ja ću sada izinstati luk. Znači radite dok jedna stvar se kuva, drugu pecite, tako ćete brže i da skuvate i automatski će kraće da vam ručak traje vremenski. Znači iskoristite svo moguće vreme. Sada ću u tiganj staviti oko 100 ml ulja i stavit ćemo luk da ga malo izdinstamo i zapečemo. Pasulj mi je provrio, prosula sam tu vodu, nasula novu vodu i sada ga kuvamo. Nemojte kuvati pasulj do kraja, znači kuvajte ga negde osrednje, jer ne valja baš nikada se raspadne beli pasulj, bude onako kao pira. Tako da zrno ne sme da nam se skroz raspada, jer će on nakon tog kuvanja ići u rernu. Nakon što se luk ovako fino propržio i omekanio, sada ćemo mu dodati šargarepicu i nek se ona malo udinsta. Vidite kako je nadošao, stojao je celu noć u vodi, onda on fino nadođe i brže će se sad skuvati. Mi idemo dalje. Sada ćemo sve začine u luk. Ja danas ne pravim posan pasulj, pravim mrsan. Tako da ću ja dodati i roštiljske kobasice od gore, a ako vi ne želite, znači ako želite da postite i želite posan, uradite sve isto, samo nemojte dodati kobasicu. Nakon što je luk fino omekanio i šargarepica, sada ćemo utisnuti tričene belog luka. Ovako kroz ovu presu, ili ga jednostavno iseckajte na sitne kockice. Nakon toga dodajemo lovor, znači slobodno ovdje ubacite lovor i to je to. Ovo ovako ostavite od 1 do 6 na 1, što se tiče temperature, i to će polako lepo fino sve još da se ukrčka. Ne mogu da ponovo ne kažem da u principu uvek nešto zaboravim, tako da sam i ovaj put zaboravila da vam kažem za papriku i beli luk. Što se paprike tiče, pred sam kraj, znači 10 minuta pre kraja kuvanja pasulja, ubacite papriku u pasulje, ja ću vam to i pokazati. Da, paprika ukus, tako da ništa ne gubite. Svakako, ako se desi da nešto u videu vidite, a zaboravila sam to, ispod svakog videa nalazi se opis i sastojci, znači šta sve je potrebno, sve treba za taj ručak. Tako da nikako šteta, ništa nećemo da izgubimo, a vi ništa nećete da izostavite, a meni tako
Desi se da zaboravim, pa nadoiđem, pa eto. Pripremite jednu tepsiju ili vatrostalnu činiju ili kamenu posudu. Ja danas imam ovako nešto kameno sa poklopcem. Ako nemate poklopac, prekrijte folijom tepsiju. E, pasuljko nam je skoro otprilike gotov. Znači, fino je počeo da se raspada. Sada ću mu dodati, ne bukvalno da se raspada, ali je omekanije. Znači, ne treba baš da se raspadne crno. Sada sam mu dodala papriku i još nekih 10 minuta ću ga kuvati. I to je to što se tiče kuvanja pasulja. Možete papriku baciti i ne morate, ali mora malo biti povrća. Zdravije je. Evo ovako, pasulj nam je kuvan. Sada ćemo fino pasulj prebaciti u tepsiju. Ovu vodu nemojte od pasulja odmah bacati, zato što ćemo preliti posle pasulj malo sa tom vodom. Paprika je malo omekanila, ali ona će u pasulju fino da se zapeče. Tako da će biti ekstra. Nećete pogrešiti sa dodavanjem paprike. Nakon što ste sav pasulj tresli, sada ćemo ovdje da dodamo luk. Sad ovo sve dobro izmešajte. Sada na ovo sve treba će nam još nekih 100 ml ulja. Ovako fino to sve. Sjedinite znači ulje i pasulj. E ovako sad ćemo da vidimo. Kad ste ovako sve fino sjedinili, ja sam dodala ovdje još crvene paprike, nekako mi je bilo bledunjavo i nije mi bilo to, tako da što se tiče začina, po vašem izboru, nešto možete da dodate, nešto možete da izbacite. Znači sada ću preliti ovaj pasulj sa vodom koja mi je ostala. I fino ću ga ovako izmešati. Nakon toga dodajem roštiljsku kobasicu. I sada ovo ovako ide na pečenje urerno na nekih 200 stepeni. Oko sat vremena. Poklopit ću. Kažem vam, ako nemate poklopac, obavezno prekrijte sa folijom. Prebranac je ispekao. Pekla sam ga oko sat vremena. Prvo sam ga pekla nekih pola sata, 40 minuta poklopljenog, pa sam nakon toga otklopila ga i malo pojačala, znači sa 180 pojačajte na 200 da se malo zapeče i to je to. Sada ćemo da ga izvadimo, da vidite kako to izgleda. Predivno miriše. Cijela kuća miriše na ovaj pasulj prebranac. Stvarno je predobro. Ovo definitivno morate probati. Nije previše redak, znači voda je sva isparila iz njega, paprika se sjedinila s pasuljem, tako da je to fantazija. I šta da vam kažem na sve ovo, hvala svima što me pratite. Pretplatite se na kanal, lajkujte, komentarišite, molim vas isprobajte ovaj recept.
I to bi bilo to. Želim vam prijatno.